Zola izgledaš ko baba neka sa trakom, ko da na bazen ideš. Ko babe one s trakama. Jesi našla? Ne daj Bože nikom, a smiješno i meni kad se pogledam na budala, a znaš kako je. Katastrofa, majke. Nisam mogla da gledam, stvarno to mi je baš ono... Ma i meni se gadi samom sebi. Buguljice to mogu, ali to već iza uši. Ostao je na mali Ericsson u me. Ma daj. Šta ti, pa i ti se smiješ cijeli dan, je vete ja. Daj upaljač. Smiju se mnogi. Ko ludina brašno, a... Federer. Joj, sam da bude sutra sve dobro. Da me tu a šta zadaš. Si se zagnojilo ti se nešto? Svake godine kad uđem i zaukam se tako napravo. Gleda ti se mozak. Razumiješ, i zaukam. Ajmo napolje malo sjesti. Ajde. Mozak. Šta ćeš, hoćeš ovo da ja ponesim? Ponesi to. Napravim se i zauka, da li od ishrane, da li od stresa, ne znam. Kao mali čir. Ja namažem flogocidom svaki put i puknem. I sad neće da puknem. Joj, moj Bože, joj. Kažu, sutra će reći me voditi. Prolik će voditi, ajde. Molim te, sit sam.